Pozdrav ljudi, evo nas u novom videu. Gledat ćete kako se radi električna instalacija u montažnim panelima. Da napomenimo da je ovaj video nastao u periodu između montažnih i fasadeskih radova. Tu nam je izvođač dao par dana da mi sami izvedemo instalaciju, da bi fasaderi što bolje odradili posao kasnije. To jest da bi zidove koje smo oštetili prilikom instalacije što bolje odradili i okrečili. U nastavku videa vidjet ćete šta smo radili na taj dan. Sve što vam je potrebno da odradite dozne je šafelica, prečnik 6,5. Obeležite mesto gde treba da bušite. Sada su ove strelice dole ne vire jer su majstori stavili gips ploče, ali su oni obeležili ekselom gde treba da se buši, što znači da ovde ide kabel. Merimo 60 cm od poda, pod je znači iznad te mini. Sada krećemo da bušimo. Evo kako to izgleda. Mi kabel vučemo od tavana od ozgo naniže, ovdje se sveče, polomite ono dozi za kabel, ubacite dozu i to je završeno. I nastavljamo sa električnom instalacijom. Odradili smo rupe za dozne. Onda ćemo da izvadimo rupu za kablove. Udarite negde sredinu i bušimo rupu na plafon. Ovde ćemo da provučemo kablove. Ovdje stavljamo osigurače. Sada ćete vidjeti kako se povlače kablovi kroz creva koje su ostavljeni u panelu. Kabel je 5x2,5 za trofaznu. Kabel stavljamo u crevo. Evo daj gledalci kako to izgleda. Kabel se provlači kroz cevo. Poslije ćemo da spojimo. Ovako sada izgleda naša instalacija. Svaki kabel je obeležen
Odakle kreće, iz koje kutije sa tavana? Od razvodne table, kabel ide do kutije koja se nalaze na tavanu. Daću vam jedan primjer. Od kutije ide do indikatora. Tako smo sve radili i za lustere. Radili smo za prekidače. Znači, luster i prekidač idu u jednu kutiju koja se nalazi na tavanu, a od kutije ide prema razvodnoj tabli. Isto smo radili i za utičnice. Ide od utičnice ka plafonu, u kutiju i na razvodnu tablu. Broj kutija zavisi od jačine potrošača koje ćete staviti. Ovo smo radili u periodu od jednog dana između fasaderskih i montažnih radova. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Za par dana ide sledeći, radi se fasada kuće, montaža oluka, pa prelazimo na vodu i ostale radove van kuće. Hvala što ste gledali video i vidimo se. Pozdrav!